Rock and roll je univerzalni jezik, to je deo slobode. Suština čoveka je da bude slobodan. Volim Banat i volim svoje korene. Priča počinje daleke 85. godine. Prvo sam se bavio švercom muzičkih instrumenta iz Engleske. To bi se danas zvalo modernim jezikom biznis. Počelo švercom, a završilo se kao životni put. 86 puta sam bio u Londonu. 70. godine ste mogli da sretnete Eric Claptona, Jimi Hendrixa na ulici kao obične građane i gde niko nema para i svi žive za jedno pivo. Znate šta znači 71. doneti neku novu ploču iz Londona. Puštamo tu ploču dok se ta ploča ne izliže, niko ne ide kući. Cepajci nisu baš kloni tim vrstama umetnosti. Ne vole knjige, ne vole filozofiju, vole samo zemlju i pare. Da, ali eto, vi ste izuzetak. U svakom žitu ima kukolje nekog. Da. Sve umetnosti su sročene da budu društveno priznate i da se obavljaju u društvu. Samog postojanja biološka suština da smo mi čopurativna bića i da ne možemo bez društva i da će to morati da nekako uravnoteži kroz neke druge vrste druženja. Upućeni smo jedni na druge. Dušo, dobar dan i dobrodošli u Kibic Fenster podcast. Dobar dan, dobrodošli. Ova epizoda je vrlo posebna po tome što je snimamo van našeg studija i snimamo je na jednom posebnom mestu koje se zove Banat Blues Cafe. Pa za početak recite nam šta je Banat Blues Cafe, kakvo je ovo mesto, sa spoljne strane piše gostionica Karađorđe, otkud vi ovde i gde se to nalazimo? Priča počinje daleke 85. godine kad je ovo isto mesto bilo na drugoj lokaciji i u početku se to zvao kafe bar Udarnik, pa je, pošto se gajila ta vrsta muzike, onda je preraslo u Banat Blues Cafe i nalazi se na ovoj drugoj lokaciji. Ovo je kuća koju sam ja kupio i koja ima svoju istoriju. To je nekadašnja bila gostionica Karađorđe u doba ujedinjenja ovih krajeva sa Srbijom, znači oko 1920. godine. Ovo je bila gostionica, zvala se Karađorđe u čast ujedinjenja svih Srba i pristupanja Banata, Bačke, Baranje i Srema Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. I tako je istorija žela da se nastavi da bude ponovo kafana, ali sa drugom namenom. U duhu vremena to se nastao Banat Blues Cafe. Da li ste od uvek maštali da baš u toj gostionici Karađorđe bude vaš klub? Da li je ovo na neki način ostvarenje sna za vas? Pa da li je ostvarenje sna? Pre bih rekao da je to sudbina i moja i ove kuće. Tako je istorija želala da to bude. Ovo je sada i dom i klub, je li tako? Ovo je moja i kuća i klub gde se svira bluz i džez. I kako izgleda jedna nedelja u Banat Blues Cafeu? Šta se dešava ovde preko nedelje? Tokom nedelje skoro svakog dana imamo živu svirku i srce ovog mesta je ova bina pored koje sedimo. Tu se zapravo odvija život i suština je na ovoj bini. Razni muzičari sviraju, razni muzičari ovde imaju probe i njihov život je povezan s ovim klubom, samim tim. A da se vratimo malo u prošlost, tokom vašeg muzičkog života i kao muzičara i kao delatnika u muzici, šta ste sve radili, čime ste se sve bavili? Prvo sam se bavio švercom muzičkih instrumenta iz Engleske, pošto to u tadašnjoj komunističkoj Jugoslaviji toga nije bilo, nije se proizvodilo, a nije se ni uvozilo i onda je to bila idealna prilika za šverc. To bi se danas zvalo modernim jezikom biznis. Ja sam se bavio biznisom, odnosno švercom. Tako sam iz Engleske donosio muzičke instrumente, ovde ih prodavao muzičarima i snabdeo crno tržište i tako sam zarađivao i
a tako su i ovde muzičari dolazili do muzičkih instrumenta. Tako je zapravo počelo daleke 71. godine odlaskom u London. U to vreme nije bilo interneta, nije bilo ovakvih informacija i komunikacija i to je bilo potpuno novina. London je bio strašno daleko mesto, nije bilo jednostavno doći, a samim tim nije bilo jednostavno ni donositi muzičke instrumente ovde i tako je počelo. Počelo švercom, a završilo se kao životni put. I u jednom trenutku ste nam ispričali da ste u Londonu bili čak neverovatnih 86 puta. Od 71. do kad je to trajalo? Kad ste poslednji put bili? Do 93. da. Evo, skoro sam gledao putne isprave moje, pošto sam sve sačuvao kao uspomene i gledao, 86 puta sam bio u Londonu, barem toliko sam pečata našao. Najčešće avionom i kolima. Kolima preko La Manša ste išli? Preko La Manša onda nije bilo tunela, nego je išao feribot i išao je trajekt i onda do Ostendea sam išao kolima, a posle feribotom do Londona, onda se tamo interesantno prelazi na levu stranu, još uvek Englezi voze levom stranom. I onda je to vrlo interesantno putovanje uvek bilo. Kako pamtite London? Znači, bili ste baš u toj žiži muzičke industrije, svašta se dešavalo od 71. do 93. Kako pamtite London? Kako vam je tamo bilo? Zapravo to je bilo vreme najveće ekspanzije rock'n'rolla i to je vreme i hippie pokreta i tako, svi su nekako bili jednaki i London je bio svetski centar rock muzike i mode i načina života, jedan multinacionalni grad gde su svi bili kao kod kuće i to London je posle, već je to počelo da opada, počeo sve da se menja i London već 92. nije više bio onaj London koji je bio 70. godine. 70. godine ste mogli da sretnete Eric Claptona i Jimi Hendrixa na ulici kao obične građane koji šetaju s gitarom na leđima i gde niko nema para i svi žive za jedno pivo i svi su neka vrsta braće. Kad su počeli da se rađaju zvezde sa skupim automobilima i skupim stanovima, to više nije bilo to i više nije bio rock and roll. Kad je kraljica počela da im dodeljuje lordovska zvanja i koje kakve kolajne, nismo se za to borili nekako, to više nije bio hippie, nije bio rock and roll. Ali vi ste onda donosili ste i muzičke instrumente i muzičku opremu i ploče, naravno ste donosili iz Londona i na neki način ste ceo taj duh donosili ovde u Crepaju. Pa kako je izgledao muzički život u Udarniku prvo, ko je sve od muzičara prošao kroz to mesto i kasnije kroz Banat Blues Cafe? Da li je bilo nekih stranih muzičara koji su dolazili ovamo? Bilo je mnogo ranije sam ja odlazio u London nego što je posle nastao taj klub, ali je bilo interesantno. Znate šta znači 70. godine, 71. doneti neku novu ploču iz Londona. To znači odemo u dom omladine, tadašnji Svetosavski dom, i tu celo društvo čeka i puštamo tu ploču dok se ta ploča ne izliže, niko ne ide kući. Mi je toliko slušamo dok traje igla i dok ploča se potpuno ne istupi. A onda kasnije nastao ideja da se napravi neki klub po uzoru na to kakvi su pubovi u Engleskoj i tu su gostovali, pošto smo blizu Beograda, bilo je uvek dobrih instrumenta, onda je bila prilika da i neki poznati muzičari dođu ovde i da sviraju, jer nismo materijalno mogli mi da platimo neke svetske muzičare, ali silom prilika kad dođu u Beograd, onda dođu i ovde, odsviraju nešto i tako je Crepaja bila neka vrsta centra za rock'n'roll.
Koji od šire poznatih muzičara dolazi ovamo? Pa, jedan gitarista američki koji se zove Lance Lopez, on je nekoliko puta bio ovde, onda su iz Nemačke dolaze neke grupe, iz Belgije, iz Holandije. Kad se vraćaju sa nekih turneja, onda je prilika bilo da svrate ovde i da odsviraju nešto, tako da. A vi u koliko bendova ste svirali ili koliko ste ih osnovali i u kojim bendovima trenutno svirate? Prvi valjda bend je bio još 68. možda i 67. zvao se Alpha Centaur, pa su posle bili Pajaksi, pa to se menjalo, gomila muzičara je tu prošla, na kraju je došao i Bane, i kad je došao Bane on me izbacio iz benda pošto nisam dovoljno dobro svirao, tako da me Bane izbacio iz benda. Bane je vaš sin. Da. Tako valjda tako i logično ide, da na mlađima sve to ostaje. I sada imate Dead Mondays i 200 plus koji redovno ovde sviraju. Ja inače volim grupu Grateful Dead i njihovu muziku sviram. Imam svoje prijatelje s kojima to mogu da podelim i to je čisto hobi, čisto zadovoljstvo. A osim muzike, postoji tu jedna epizoda koju smo pomenuli u razgovoru sa Nikolom Petkovim, koji je bio naš gost u prethodnoj epizodi, a to je jedna pozorišna trupa gde ste vi sticam okolnosti bili reditelj, to je trupa Survija, koja se tako pojavila i onda nestala u jednom trenutku u 80. godina. Kakav je to bio kreativni izlet? Pa od muzike do pozorišta to je vrlo slično, jer radi se o živom nastupu i u direktnom prenošenju neke umetnosti putem reči ili putem sviranja instrumenta. Tako da se onda to preplitalo i često i rock muzičari učestvuju u stvaranju pozorišta i tako smo i mi došli na ideju da napravimo jednu živu pozorišnu predstavu koja nije determinisana i unapred određena, nego koja se improvizuje na licu mesta i stvara pred gledaocima na licu mesta. I onda smo došli na ideju da bi bilo najbolje praviti pozorište, ne da ljudi idu u neku pređu 100 km da odu do Beograda do pozorišta, nego da napravimo tamo gde se običan narod okuplja, znači u redu za hleb, u redu za šećer, u to vreme su bili redovi i kafa se delila na neke bonove i da mi zapravo tamo gde narod dođe zato što mora zbog nekih drugih potreba da tu napravimo pozorište na licu mesta i da tu kreiramo i neke aktuelne teme, da pozorište bude živo. Zapravo da se stvara na licu mesta i što više improvizacije. Tako smo okupili pa pozamašan broj ljudi i 2 predstave smo držali i to je trajalo neko vreme. Možemo da zamislimo da je u Crepaji na više puta reprize su bile pozorišnih predstava gde je bilo po 400 posetilaca i tako da je to je za Crepaju vrlo čudno da 400 ljudi dođe na pozorišnu ako samo predstavu. napomenemo da Crepaja verovatno i tada imala oko 5000 stanovnika, je li to otprilike bilo? Da, ali Crepajci nisu baš skloni pozorištu i tim vrstama umetnosti. Ni onda, ni sada, tako da tu se ništa nije promenilo. Crepajci ne vole knjige, ne vole filozofiju, ne vole samo zemlju i pare. To je, Crepajci su takvi kad imaju pune šlamarice novaca i skupe automobile i skupe kombajne. Da, ali eto, vi ste izuzetak onda koji potvrđuje pravilo sa svojim sklonostima ka muzici, pozorištu i kreativnim stvarima. U svakom žitu ima kukolje nekog, da. Tako da. Onda su došle 90. godine i tu jedna epizoda koju ste nam ispričali ranije
vi ste se dosta tu bavili zapravo mirovnim aktivizmom i postoji jedan artefakt koji ćemo imati priliku i da pokažemo gledaocima, koji se zove Bela knjiga za mir. Šta je to bilo? Kad se to dešavalo? Pa normalno rock muzika je povezana sa hipi pokretom, a hipi pokret sa mirovnim pokretima, uopšte miroljubiva, i u to vreme ja sam bio predsednik Skupštine mesne zajednice i onda na tlu Jugoslavija počela se raspada i krenuo se raspada onim najružnijim putem građanskog rata i tako. I mi smo došli na ideju da napravimo pokret za mir i da nekako damo doprinos tome koliko je to moguće iz jedne male sredine. I onda smo napravili neke letke, transparente. Ja se sećam, ja se inače plašim visine, i napravili smo transparent preko puta od 10 metara, transparent Crkva za mir, da uputimo neki apel i poziv da se stane na put građanskom ratu. I onda me neki viljuškar podigao i mi smo tu kod škole razapeli taj transparent preko druma. Ispod su prolazili tenkovi i to je bila nadrealna slika. Mi kačimo transparente Crkva za mira i ispred prolaze tenkovi. Ja još uvek imam taj transparent koji je na platnu i koji je ogroman. To mi je neka uspomena. I onda smo došli na ideju da se napravi neki građanski konsenzus oko toga, da damo neku težinu tome, da svi koji žele potpišu taj apel za mir. A najjednostavnije je bilo da ta knjiga ide sa potpisima, da ide od kuće do kuće, pa da se ljudima objasni o čemu se radi i da to podrže. Tako da je tu bilo oko skoro, mislim, 3000 potpisa, maltene 50% građana, mislim, su to podržali. To je bila jedna vrlo lepa akcija koja odjeknula, mogu reći, van ove države, da su to ljudi primetili, jer je bilo retkost da u vreme kad građanski rat počinje se javljaju iz nekog sela da zahtevaju da se tome stane na put koliko moguće. Da li ste još neke akcije sprovodili u to vreme? Pa to nije bilo samo to potpisivanje, bile su tu i tribine na kojima su govorili razni aktivisti i pozvali smo i neke pisce i intelektualce da se pridruže. I pošto sam ja bio predsednik sela, onda smo tu imali salu na raspolaganju i to, pa je bilo moguće organizovati razne takve aktivnosti, od mirovnih do građanskih i filozofskih. A da se vratimo sada na sam Banat Blues Cafe, ovde postoji jedna prostorija koju vi nazivate muzej. Šta je to? Kakvi su to muzejski artefakti koji ovde imate? Kakvi predmeti? Pošto volim Banat i volim svoje korene i svako treba da voli svoje korene. Ne znam kako neko može da živi ako svoje korene ne voli. Onda sam vezan i za sve što potiče iz Banata. Tokom rada kafane sam dobio puno nekog starog nameštaja i starih artefakata, predmeta, kašika, viljuška, tanjira, i onda sam sve to počeo da čuvam, ali nam je bio potreban prostor. I onda kad sam kupio ovu kuću, onda je tu bilo još 2 sobe, pa od te 2 sobe smo napravili neke banatske sobe, da mladi vide kako se nekad živjelo, kakav je nameštaj bio, da nekako ne zaborave to. Ovde se održavala nekoliko godina i likovna kolonija. Da li su i neke slike koje su nastale na likovnoj koloniji ostale ovde u Banat Blues Cafe? Sve su ostale.
Znači, u startu osnivanja, ja kao vlasnik sam na neki način u osnivačkom aktu zahtevao da bude da se te slike pošto svaki slikar koji učestvuje na koloniju ostavlja u amanet po jednu svoju sliku, tako se godinama skupile stotine slika i sad je problem gde to izložiti. Čak sam ja zainteresovan da to eventualno nekoj instituciji ponudim kao umetničku vrednost, da bi bila negde izložena, ali pod uslovom da se obavežu da neće prodati to. Problem je što bi svi time trgovali, a ne bi imalo tu stalnu vrednost i stalnu postavku. Tako da je ta postavka dostupna koliko je moguće u ovom malom prostoru. U ovom čarobnom prostoru. A što se tiče blues i rock i jazz muzike, nalazimo se opet u dosta mračnim vremenima i nacionalizam divlja i kultura nasilja je sve prisutna, ali i tu uvek postoje neke kontrateža i težnje ka negovanju pravih vrednosti, ka negovanju kreativnosti, zajedništva. Pomenjali ste hipi kulturu i vrednosti hipi kulture. Pa šta je to u duhu rock muzike i jazz muzike i bluza što je i dalje relevantno i što inspiriše mlade generacije, to su sad Gen Z, Gen Alpha, kako se nazivaju, da iznova otkrivaju rock muziku i da žive te vrednosti? Ja mogu iz ličnog iskustva da kažem, iz moje filozofske percepcije, da rock and roll je univerzalni jezik, to je deo hipi pokreta i deo slobode mladih i deo borbe za slobodu ličnosti, slobodu u izražavanju i suština čoveka je da bude slobodan. To je iskonska potreba i to je univerzalna vrednost, pa se onda ta muzika identifikovala sa tim vrednostima i zato traje uz te vrednosti. I bez tih vrednosti to nije to i ne bi moglo da opstane bez borbe za slobodu i borbe za slobodnog čoveka. Da li mislite da će rock and roll nastaviti da postoji uprkos sad potpuno drugim žanrovima koji dominiraju i drugim načinima nastanka muzike? Pa način izražavanja i način borbe za slobodu ima različita sredstva i sad vrsta muzike se menja, ali suština je ta borba za slobodu čovečanstva, slobodu ličnosti. A to kakav će ritam biti, da će to biti blues ili džez ili će se zvati nekako drugačije, neka kosmička muzika, ona će zadržati tu vrednost duhovnu koju je verovatno imala i pre pojave rock'n'rolla, ali se nije zvao rock'n'roll, nego se zvao neka druga muzika. Kroz umetnost se izražava način borbe za slobodu. Svedoci smo da sada na teritoriji opštine Kovačica postoje mladi rock'n'roll bendovi u Padini, postoje u Kovačici, u Debeljači, čak i u Idvoru postoji jedan mladi rock band. Šta treba da se desi u Trepaji da se iznedri jedan mladi rock band? Znači ovde prostor za probe postoji, muzičko mentorstvo postoji. Šta treba da se desi da Trepaja ponovo otkrije rock'n'roll? Pa to je čudno. Da li će se to ikad dogoditi ponovo? Nekad nas je ovde bilo 20 muzičara mladih kad smo počinjali to. Pa i kasnije u nekim talasima to dođe, pa onda i drugo je bitno, ovde ljudi imaju priliku to da vide, ali to ne koriste. I to mi je malo žao i teško što mladi iz Trepaje ne koriste priliku da se upute u tajne muziciranja, sviranja i te vrste filozofije koje to nosi. Kako kažem, na niske grane smo spali kad ovde iz Padine, iz Dolova i iz Bavaništa dolaze bendovi da sviraju, znači da je Trepaja vrlo nisko spala. Kako bi to moglo da se promeni?
To može samo da se desi slučajno i nas jedino neka slučajnost može da... Pa prosto rodi se neka deca koja to zavole od početka, ali to je dosta mukotrpan posao naučiti da sviraš i onda kad vide od toga bole prsti i da treba svakog dana vežbati, provoditi vreme umesto u zabavi gledanje kompjutera i nešto, nego da čovjek mora da uloži veliki trud, da onda to batale i bave se lakšim hobijima. Kako vi vidite budućnost Banat Blues Cafea? Isto kao i budućnost rock muzike teško vidim. Zato što je to je povezano ne sa hobijem i hobi je sve, svaki hobi je sve nedostupniji kako napredujemo kao civilizacija. Hobi je postao vrlo skupa stvar i to održavati je materijalno povezano sa troškovima, a pošto ovo je institucija gde se plaća porez i razni drugi troškovi, onda to je povezano sa materijalnim stvarima gde mora da dođe i neki prihod, a kad nema gostiju, nema interesovanja i prihoda, ljudi lakše idu na neke lakše vrste zabave i troše pare na neku jeftinu zabavu, onda je teško opstati. Da li mislite da možda, to je inače moj utisak vezano i za slikarstvo sa Ivanom Karafilovskim, sam o tome pričala, a može biti i za muziku i za pozorište da to važi, da će možda kao talas otpora sveopštoj digitalizaciji i veštačkoj inteligenciji, da li smatrate da je možda moguće da se obnovi popularnost svih tih fizičkih veština u koje spada i učenje i sviranje instrumenta? Čovjek je stvoren kao korporativno biće, čovjek mora da ima društvo i ovaj put kao usamljenosti čovjeka kroz digitalizaciju i sve dostupnost vodi čovjeka da bude usamljen, ali suština je samog postojanja, biološka suština da smo mi korporativna bića i da ne možemo bez društva i da će to morati da se nekako uravnoteži kroz možda neke druge vrste druženja, možda kroz pozorište, kafanu, nego kroz neke druge oblike druženja, a to je sve umetnosti su sročene da budu društveno priznate i da se obavljaju u društvu. Čak i knjiga čovjek čita sam knjigu, ali posle razgovara o toj knjizi sa drugim ljudima i to ga obogaćuje, ima potrebu da sa drugima razmeni iskustvo, samim tim ima potrebu za druženjem. Čovjek nije vuk, da je trebalo da budemo vukovi, mi bismo bili vukovi, nego smo zato humanoidi i upućeni smo jedni na druge. Tako da će nekog oblika žive reči, žive muzike i to uvek postojati. Tako smo biološki napravljeni. Hvala vam, Dušo, na razgovoru. Drugi put.